dobrodošli u novi video. Danas ja i Nešo smo sagradili Nintendo, je li tako Nešo? Tako je, točno je ti sagradio Nintendo. Ja, baš mi je pao na pamet tako nešto sagraditi, jel da? I baš ti fora izgleda. Kren se tamo. Zašto ti Enderman? Pa ja imam taj neke creeper skinove, znaš. Aha. Gdje si? Fora ti izgleda. Gdje ti gledaš Nešo? Gledam vam prema. Aha, prema Nintendo. Nije tu napravio kuću unutra. Vidio sam od nekog youtubera. Da sam napravio. Pa kak se ulazi u to unutra? Aj dođi ovdje, zaključano je. Aaa, tu si ti napravio tajni prolaz. Da, i tu ti je unutra, vidiš. Ajmo prespavat noć je. Čekaj samo malo da ja... Za ti ovo došli slušati. Nasu. A uvidiš, ovdje imamo dva kreveta da se zna da smo ja i ti. Dobro. Ja sam naspao u ovih dobroga stola. Da. Što imaš ovim čestovima? Nema tu ni šolina, ono što sam imao za gradit. Tu znači spremio te materijale. Ajde ti reći, znaš od čega sam ja ovo gradio. To si gradio od one crne vune, plave vune i crvene vune, jel da? I crne. I crne, da. I staklo. I staklo. Da. Možete horeći, a da, ove kontrolere? To sam radio od plave vune, od crne vune. Ovo je crna vuna, samo ovo tu. I imaš ove botone? Ne, ovo nisam baš napravio. Crnu vunu, ja nisam se sjetio da je tu bila crna vuna, pa sam stavio onaj crni tvrdi blok, znaš. Aha, ma dobro. I ovdje onaj crni tvrdi blok, ovo kao, znaš, i vuna. Aha, a šta je ovo ovdje? Ko je? Ovo ovdje. Gdje si? Tu sam. Aha. Šta je to? Kompjuter. To su kompjuter napravio? Da. Što je ovo, neka gaming tipkovnica, da? Da, dođi ovdje. Ovdje ti je ono. Aj, uđi. Šta je tu? Uđi. A ovo je ona kutija u kompjutera, da? Da, vidiš, tu ima i kablo. Baš ti to dobro zamislio. Baš ti fora izgleda. Da, čekaj da zatvorim. Aj, zatvori, ali oni... Kako se zovu? Seljaci. Seljaci, villageri znaju ulaz, to oni vole svuda prtljati. Da, oni vole ove gdje god ulazit. Da, a što će ti ove lanterne? A to sam da vidim po noći. Aha, vidiš svinja hoće igrat Nintendo. Neš, moram ovo zaključati. Zaključaj, daj, ali znaš ti da ovdje imamo svakakvi. Koji vole svašta zaći, gledaj. Da, kriminalaca. Kriminalaca, vide svinje, one s nam čudne, one s nam jako sumljive, jel da? Ova mi je nešto, čekaj da vidim, jel to moja. Ehej, ne udaraj životinje. Nešto, vidi što sam ja tio napraviti. A što sto tio napraviti? Vidio sam od onoga što sam ja probao jednom ući u igricu, a nije moga, jel je treba kod. Vidiš, ja sam tio napraviti, ja sam njemu vidio nešto, on je novo napravio. Ja sam htio napraviti što je da šareno i ja sam ovo oko ostavio, a ono nije radilo. No, možda je to bilo fejk na videu. Ma da, fejk sigurno. Da, ili nismo dobro napravili, ali sumnjam baš da nismo dobro napravili. Jel da? Čekaj, nešto trebam dijamantni blok, srušio sam. Evo ga. Ne radi. Hoće, čekaj. Evo ga. Trebamo valjda malo vremena. Da. No baš ti je ovo jako dobro ispao ovaj. A čekaj, ovdje imaš još jedan. Da. A, daj da vidim taj. Isti je. Što imaš tu često ima? E, ovdje ti je dobro ovaj trapdoor je. Šta je trapdoor? Pa ovaj, za ovu tvrtu. Da, znam. Te bi on i na onome. Aj, ođu unutra. Ili ima, ba dobro, slično je koji ona, jel da? Ba isto je. Aj, ući. Kakaj da ovo sluša. A
ući ja. Evo ga. Što ti u čestovima? Isto ono za grad. Aha, tu spremio znači sav taj... Ma tu taj. Taj materijal. Da. Pa jako, jako dobro izgleda. Ljudi moji, to je to što se tiče ovog videa. Ja nadam da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like i mi se vidimo u drugom videu. I